Ma je. Olo, ovako. No. Bez jezika. Da bi tela. Zola! Molim! Da bi se poljubili na blic bez jezika, ako drveta da nam da drvu neki dina. Ma neće, ona ja bi. Pa ali ono, bez jezika. Evo, pita ja, ko će. Aj, Dirma, nemamo banke, kako jedna jedi pre govra. Ne, bez jezika, ovako. Hoću da pušim, gdje su cigare? Pa nema ništa, želim. Mi tražit ćemo. Pa idi od Monike, uzmi posljednje tri. Ti tražit ćemo. Čekaj, ko stane vima, evo kažem. Druže, ovo tebe koristi, ne ti nju. Pa to mi svi daš ko. Vidi ovako, što bi on tebi nabavljio cigare? Ja kažem od Monike. Ne, ne, ali. Pa pušimo cijeli dan Monike. Slušaj ovako, idemo kod drveta. Ja, Janjuš, Zola po 2000, tebi tri pakle cigara, evo ovako. Da, može. Da, bez jezika, znači bez ne mogu da vjerujem. Popustite me, hoću da ispušim cigaru. Ajde, ispušimo. Popušit ćemo, ajmo kod drveta da nam tipu izađe što sluša da ne. Ja bi se poljubio sam. Ja bi se uradio kad mi bude čef. Ajde, pa daj da uzmemo neki dinar da kockamo. Pa nemoj da me maltretirat, čovječe. Ajde, ispušimo po jednu i da vidimo šta ćemo. Hoćemo. Daj nama, ej, boli me kure za tebi, Zolu, pojima za meni i Janjušu izađu sluša. Evo ti cigara, idemo, evo ti cigara, daj idemo da nam zaradimo. Evo ti cigara. Meni i Janjušu se neće ni javi Dirma. Ja ne mogu da živim. Na blicu ovako, vidi Dirma. Normalno. Ovako, vidi, na blicu ovako. Bez jezika ga coki. Coki ga, na blic, jemo, bez jezika. Poljubio bi se blic ovdje s tobom. Da, daj da dobijemo neki dinar koji ti, što ne znam, pomogneš. Šta da radim ja na žurci bez para? Ništa, niti jedem, niti pijem, niti jebem, niti džuskam. Šta ću ja bez para na žurci, ženo boj? Ne mogu ja počastiti. Izađi, idemo u susret, idu kod. Ti traži tri kutije. Ti tri kutije cigara i nama po 2000. Pa dobro, ćeš da ideš mu kod drve. Pusti me da razmislim, hoću da ispušim jednu cigaru, došla sam da ispušim. Dobro, idemo prvo svi četvr kod drveta, pa ne moraš. To je to. Što? Hoću da ispušim cigaru i to je to. A hoćeš ići s nama da to zovemo drvo? Ja, odobno. Neće. Ajmo, Janjuš, mi sami. Hoću da uzmem cigaretu. Ljuti nude dva po cigare. Šta ti? Šta ti? Misliš da ja imam živce, ja idemo kod tebe nešto tamo da... A ko ti priča tu? Nego hoću da uzmemo cigaru da ispušim. Ljuti nude! Ne, pa nude mi cigaru da me vežu! Za ovu svoju namjeru! Hoću da uzmem svoju cigaru! Kad mi treba, kad meni treba cigara, kažu mi mrš. A što nisu uzela cigara? Šta mrš? Osim mi Mikine. Koliko puta? Govorim za Janjuša, čekaj da uzmem cigaru.